Ništa, samo ćutimo da vidimo da će da pojede. A on sedi i čeka. On sedi i čeka. Joj, on sedi i čeka. Evo ti to ne, evo ti to ne. Šta možemo... Tata, ne! Neću, kao... Kao kiša da pada. On ne, beži, dosta. I ćao drugari, dobrodošli svi u naš novi video. I kao što vidite po naslovu i kao što vidite pored mene, danas vam konačno, posle dužeg vremena, snimam jedan challenge sa cool tatom. Aplauz za mene. Aplauz za vidite. Ali nije samo tu cool tata, tu je i Iton, mali slatki Iton, koji će nam danas, kao što vidite po naslovu, birati kutiju iznenađenja. Ovdje imamo kutiju sa mojim imenom, kao što možete da vidite. A pored je kutija sa tatinim imenom. Pa ja se zovem Tata. On se zove Cool Tata, tako je. Ja. Tako da, vi se sad vratno pitate šta se radi i koja je poenta ovog challenge-a. Ne. Iton će birati kutije iznenađenja, a inače Iton voli mnogo tatu. To nije normalno, vidite. Eći, on ga samo pozove, Iton već prelazi i mene ostavlja, tako da... Ti si pravi pas. Ja ću se sada rastužiti zbog toga. Uglavnom, Ko će da pobedi? u kutijama iznenađenja će biti jedna namirnica. Kada Iton izabere kutiju sa imenom, na meni, na primjer, izabere ime Nađa i ja moram da odaberem da li će mi ta namirnica ići u lice ili ću morati da je pojedem ili popijem. Ja sad ne znam koje su tačno namirnice, ne bih mogla da vam dam primjer, ali vidjet ćete. Svakako poenta je izabrati da li ide u lice ovako fljas ili... Ili ja to moram napakati ili pojedem. Nadam se da će uvijek Iton birati kutiju sa tatinim imenom. Zato što mene više voli, ja? Zato što tatu više voli, ali ja ću to promenim. I također, ukoliko budete želeli još videa, naravno pišite u komentarima i također pitate se kako će Iton odabrati kutije. Mi ćemo staviti njegovu, da kažem, nagradicu, odnosno sad ćemo pokazati, tata dodaj. Evo ga. Vidite, Itone, šta je to? Šta je to, Itone? Ajde da pokažemo šta si ti naučio. Gledajte sad ovo. Da pokažemo šta si naučio. Dođi, Itone. Moram da ustanem da vam pokažem, čekajte. Dođi. Itone, dođi dole. Dođi dole. Dođi. Ajde. Sedi. Sedi i čekaj. O ne, Itone, sedi i čekaj. Sedi i čekaj, bravo. Sedi i čekaj. Eto, tu ti je nagradica. Čekaj, sada čekaj. Inače, ja sam mali i ovo sam, da nisi hitno, čekajte me. I on sada to neće uzeti, šta god ja da uradim, neće uzeti dok mi ja ne budem dala. Mislim, ovoga tata naučio, ali nema veze, to ne čekaj, sedi, ne pomeraj se. Tako da ja sam presrećna. Evo ti. Ne. A što si mu ti dao? Eto, samo on opet da se opet njega više ne voli, jer mene čeka, a ja on mu daje nagradu. Eto, to nije fair. Nema veze. Tako da nadam se da će tata birati ovu kutiju sa tvojim imenom. I onda se ja neću brinuti i pobedit ću ovom challenge. Inače, njegove nagradice će biti na obe kutije i koju on nagradicu bude pojeo, taj na kome piše ime će morati da uradi izazov. Ako ne uradi... Da, sledi. Ništa, ako ne budeš uspio da popiješ ili pojedeš, onda ti ide u glavu. Razumeš? Šta bi si pripremila, baš me interesuje. Pa nisam ja, ne znam ni ja šta se sve nalazi. Nisi? Ne. Ajmo. Uglavnom, nećemo više da dužimo i možemo da pređemo u prvu rundu. Idemo! Evo nas u prvoj rundi, Iton kako je vidio nagradice, odmah je dotrčao. Ne, Ito ne. Stavit ćemo jednu nagradicu ovde, a jednu ovde. I sad ovo. Sada, Itone, da vidimo šta ćeš ti odabrati i da ga stavim tu. Ajde, dođi tu, ajde. Ništa, samo ćutimo da vidimo da će da pojede. On sedi i čeka. On sedi i čeka. Joj, on sedi i čeka. Evo ti to ne. Uzmi, evo ti, uzmi. Ajde. Uzmi, evo ti, vidi. Evo uzmi, to ne. Uzmi. Pojao je tvoju. Tvoju je pojao. Ti si mu isto dao da uzme, nije htio da uzme, meni je uzeo. Znači što je bio bliže s tvoje strane. Nećemo tako, nego ćemo kutije da ostavimo, njega će pustimo sami. Dobro, može, ali on svako sedi i čeka. Dobro, onda ćemo u sljedećoj rundi da Iton bude sam. Da, ovo je nagradicu sklanjam. Puti.
Ajde da imamo šta ima u kutiji. Ajde, pa tebe odabro, znači ti gledaš. Znači ja biram. Ti biraš šta je u kutiji. Ajde imamo. Itone, šta si mi odabrao? Šta je ovo? Tortilja! Da, pa šta sad? Pa ništa, ili biraš da li ćeš da pojedeš tortilju ili, onako, znaš kao ima ona fora kao ovako. Ljad. Stani, ali Da, pa ne samo smijemo ovako nisi pojedem, bez ičega. Pa bez ičega. Ja sam ono čili, to je nešto. Jao, jeste, treba da ide čili sos uz ovo. Izvinite, moja greška, tortilja i, eno tamo čili sos. Znači, ili ćeš da te ja ošamarim, ili da ti namašem čili sos da pojedeš tortilju. Da krenemo da igramo kako treba, ajde, može. A znaš kako se ovo igra? Ti kao staviš vodu, ja stavim vodu i onda sudaramo tortiljama dok se neko ne nasmeje. I? To je inače tako bio trend. Ajde, nikako. Pa ništa, nemamo sad vodu, nije to fora. Ti mene tortilju na teta idem. Bože, oj, secite. Dobro, ajde. Ajde, a meni... Budiš li me? A meni žao. A mora jako, pa meni žao. Ajde. Pa kako to ja? To ja to samo malo onako kao. 3, gledaj me. 3, 4... A! Pa to... A nije volela. O nema! A nisam znala. Daj da probaš, da boli da probaš, ovako. da vidiš. Čekaj, ja ću sama. Ne, ajde da probaš. Čekaj, sama ću. Daj mi da vidiš. Ne boli. Daj ja da probam, daj mi samo da... Ne smem. Pa neću ja. Pa neću, pa nisam ja izvukla tortilju. Neću, plašim se da sam htjela da snimamo taj challenge, mi Šta je bi kod snimili tebe bilo? odavno. Pa i kod tebe Kod tortilja. mene je tortilja, pa da. Pa isto ko moja. Ne može, ej, pa nije Sram fair, te pa bilo. nisam ja, Dobro. mene i tebi i to je odavno. 1-0 za mene. 1-0 za tebe, vraćamo tortilje, tata je ovdje, ja sam tu i idemo u drugu rundu. Vjerojatno je bila runda samo za zagrevanje, pošto nije strašna tortilja, a vidjet ćemo tek šta je u sljedećim rundama. Idemo! I evo, moj Iton će da bude sam, da vidimo šta će sada da uzme. Dođi, Itone, dođi. Vidi nagradice, vidi. Dođi, vidi. Ajde, dođi, Itone, vidi. Biraj nagradu, ajde. Okreći se, biraj nagradu, ajde. Idi biraj nagradu, ajde. Koju ćeš? Itone, pa molim te, nema kod mene ništa. Itone, okreni si i zaberi nagradicu. Evo ja ću da mu kažem, ajde Itone, idi tamo. Idi tamo, šta imamo ti, dođi. Ajde, dođi ovdje da vidimo što ima. Evo ti, vidi Itone. Ajde, uzmi, idi pojedi. Ajde. Moja je lepša, ajde probaj da vidi. Ali on sedi i čeka, ljudi. On se naučio da sedi i čeka. On sada leži dok mi ne kažemo možeš da uzmeš. Evo Itone, možeš da uzmeš, Itone, možeš. Uzmi. Evo, slobodno, uzmi, evo ti, ajde. Evo, uzmi. Ajde, uzmi. Ali nije, pipnula sam i moju tatinu, stvarno. Ovo stvarno nije pošteno. Pa dobro, tata, šta ćeš, više tebe voli. Rekli smo još na početku da tebe više voli, ostati ovdje piše tata i eto, tata. Dobro, Molim te, uzmi ovu drugu. da vidimo šta je. Uzmi drugu, Vitone. Ne možeš drugu, pa neće se sad prejedeš sa Ajmo da ovim vidimo šta je. nagricama. Da vidimo šta. Jao. Šlag! Izvadi svoju poslasticu. Imaš i kašiku. Ali ja ne mogu da pojedem šlag. Pa, ne znam šta ti kažem. Biraj, ajde, hoćeš... Ne, ja sam već htjela da te... Ja sam šlagala. To bi bilo zanimljivo. Slatko mi je mnogo, ne mogu. Kako misliš? Ono samo, ali ne mnogo. Dobro. Možeš ovako, ne, znači... Ali sad je ovdje. Što tu? Pa da se bolje vidiš u kadru. To misliš? Dobro, da. Ajde. Ajde. Ali ne Dobro, možeš... ali neću, ajde, daš mi ovu nagradicu. I to ne. Šta si mi to izabrao i to ne? Ajde. Nemoj Malo jako, ću, a? malo samo onako. I to ne. Pa dobro, nisi morala baš toliko, brate. Nisam se... Pa ovo je šlag. I to ne. Vidiš što ima. Ne može. Ja se izvinjam, meni je ovo mnogo smiješno. Ne može. I ako ti smeta šlag, evo Iton će da uzme. Eto, dobro. To, Itone, ti si moja legenda. Tu legendu moju. Zaberi sljedeći put. Dobro, ali nisam mogla sam bukvalno ti zalepim šlag, nisam malo sam stavila. Da, drugu kutiju. Eto, dogovorili ste sad Iton da sam sljedeća ja, vidjet ćemo. Ali idemo sada u treću rundu. Idemo! I evo nas u trećoj rundi. Ajde, tata, jesi 2-0 živ? vodim. Vodiš 2-0, pa dobro, ajde, šta A sad? znaš sam pripremio video.
dve velike nagradice. Jeste, da. A ne, pošto će biti dve velike sad da dobije. Zato što sada stavimo ovako, zato što... Ne, zameni sad, ne, zameni Šta da samo- zameni? Pa zameni Pa on će da kao ovdje da bude izabere. Nađa, Aha. a da ovdje bude tata. Da, i to ne vidi šta imam. Dođi, i to ne. Ajde, ajde, dođi. Sad ću da ga dovedem. Dođi, i to ne. Ikice moj mali, dođi Ikice. Aj, ljubav moja. Opet Navikla da nameštaš, sjedi i 100%. ceka. Da sjedi i ceka moje srce. Samo ga pusti, neka sam izabere. Neću Ajde, da ga diram, ajde. neću da ga zabere. Ajde, pusti. Da imamo šta ima, da vidi. Vidi. Nemoj da mu priču, pusti. Uzmi. Pa mislim da I to ne. izgledaju od ove strane. Čekaj da mu kradim, daj mi to, daj. Tu se sad sakrio i Bravo. jede svoju nagradicu. A da vidimo šta Inače, smo ti. ubacit ću vam sliku kada mi je ukrao Kinder jaje i tu se sakrio ispod fotelje sa sve Kinder jajetom. Daj mi to. Ja to moram da vam ubacim, tu izbacivala sam već na story, ali to Ajde mi je ti bilo pokaži preslatko. ovdje šta ima, da vidimo sad. Joj da vidimo. 3, 4, sad. Tadadada. Nudle. Nudle. Pa dobro, to i nije toliko, pa ne volim. Mogu ti napraviti Ne, frizuru? inače. Hoćeš frizuru da ti napravim? Ne, Još da pa sam mi pojedeš? bilo tako Ili lepa. ovako frizuru? Pa ne znam, ali ja ne znam da A ću mislim moći da da su pojedem ljute. sve. Ljute? Da. Ma ja ću to pojedem ljute. Ajde. Idem da samo uzmem viljušku, sad ću ti doći. I evo me odlučila sam da ću da pojedem nudle. Si sigurna? Kao Ina jede ovako nudle. Bolje da si frizuru napravi. Kako Ina kaže, bez ničega. Bez ničega. Idemo prvi zalogaj, pa neću frizuru da pravim, zato što mi je lakše da pojedem. Šta je bilo? Joj Bože. Ja ovo ne mogu sve da pojedem. Ne, iskreno, dobio ste svoju nagradu. Sad ćemo da čekamo da ti pojedeš to. Ja ti kažem, lakše je bilo ovako da stavimo samo. Malo kosu, još plavu kosu. Lauša. I to ne. Zašto si izabrao ovo? Ja, ljudi, koliko ovdje ima nudli? Pošto tako malo kilaviš, imaš sad 10 sekundi da to sve pojedeš. Inače ide ovo na glavu. 1. Češ da brojim? 2. Mogu se desiti? Ne znam. 3. Da, i to ne. Da. Upravo si. 3. Ajmo brojimo i to ne. 1. Ajmo ti 1. Kako smo učili? Požuri 2. Ne mogu da se zažvalim se desiti. Ništa, ide Nema na glavu. šanse. Pa moje ide na glavu, ne ide mi za tvoje. Kakve veze ima? Pojela sam već malo. Moje mora da ide. Moje mi stavljaš zato što ima manje jer sam već pojela kola. Kao, ima manje. Ajde, da. Ali nemoj molim te puno, zato što sam ja, lepa mi je kosa i čista i onda ne želim sada da mi bude tako užasna i masna od nudle. Svoja frizura Fuj, ekstra. fuj. Ubiću se ljudi. Evo još malo stavim. Pišite u komentarima ukoliko budete želeli part 2, također pišite ideje šta možemo... Tata, ne! Neću, kao... Ekstra si frizura. Molim te dosta, molim te, nemoj! Mnogo mi je lepa kosa, ne! Evo, ako tako to je tvoje. Eto. Molim vas, pogledajte na šta ličim. Ovo je strašno. 3, 2, 1, 0. Skidaj, odmah! Idemo u četvrtu rundu. I evo nas u četvrtoj rundi, tata je spremio bananu, ali Iton odmah kidiše čim je to osjetio. Tako da tata će staviti tu. Iton, ajde, izaberi. Pusti ga da imamo. Ajde Itone, uzmi bananu. Evo ti uzmi, ajde, idi. Ajde. Ne tu, ne. Tu drugu. A ne, može, ne, uzmi Itone, Uzmi, da, ajde, Itone, da. dođi. Može, ajde. Uzmi. Presekao sam ga u A palac. tata, rekao si mu, nemoj ni Dobro, seo. evo ti to ne, evo ti. Ajde, Dođi. ajde, uzmi, ajde, koju hoćeš, ajde. Ajde, sam, Ajde, uzmi bananu. biraj. Pa Itone, znamo mi da si ti tako dobro izdresiran, ali sad smiješ da uzmeš bananu. Da li je moguće? Da li, a što si mu rekao nekad je krenuo? Pa zato što je krenuo da uzme moju. Vidiš Pa kako što je si mu pametan. rekao ne? Kako si pametan. Idi, Ajde, ajde. Uzmi. Slobodno, ajde. Ajde, uzmi. Ajde, to ne. Itone, ajde, uzmi. Uzmi bananu, ajde. Ovdje. Evo ti bananu. Uzmi bananu. Uzmi, ajde. Sad ću ja ovako da stavim kutije, pa on neka uzmi šta. Ajde, Evo Tone. ti to mi dođi. Evo ti, ajde. Uzmi, ajde, evo, izvoli. Ajde. Ajde, to ne. Ajde, Itone, uzmi. Ajde, Itone, 3 sata ti treba doći. Ovdje, evo, izvoli. Evo. Ne, nemoj tako da mu daješ, bre. Ajmo mi sad lepo da izađemo iz sobe, da vidimo šta će Iton da uradi kad je sam. Ajde, idemo da Morat ću grije za nama. Šalim. Ajde, da vidimo koju će sada doći bananu.
Ti još čekaš. Pa je li moguće, čoveče? Pa još čekaš. Evo ti, uzmi. Evo ti, Tone, evo ti, uzmi, ajde. Evo ti. Ja ne mogu da naćem bananu u ruku, pa iz čije ruke uzmi. Evo, i to ne. Tako je, i to ne. Bravo. Ti shvataš da ako uzmi sad iz tvoje ruke, Šta? ti ćeš morati da... Ne, ja sam uzeo sa tvoje kutije. Evo, i to ne, evo ti, uzmi. Nije fe... Nije ni uzeo tvoju. Evo i to ne. Uzmi to ne, Evo i to ne, ne, i to ne to. To, pojedi, i to ne, nemoj da ližeš bananu. Neću. Pojedi. I to ne. Evo ti malo. Ali on samo... Evo ti, uzmi. I to ne. Uzmi. Bravo, i to ne. Ajde, nije fair. Ništa, da vidimo šta je to. Što ti nećeš da uzmeš sam? Zato što on vrlo dresirano kuće i kad mu ti kažeš ne, on čeka iako smo mi izašli iz sobe. Ja ne mogu da verujem, prosto sam oduševljena. Evo stvarno, iako vidjeli ste kako je kidisao kad je vidio da tato donao banane. Da, a da vidimo šta si dobila. Šta je ovo? Ju bože, jaje. Jaje? Ju gospode bože, ili u glavu ili da popijem. Šta više želiš? Šta mi pa ne želim ništa. Šta više želim pa ne znam šta manje želim, a kamoli šta više. Ali imam jaje. Ja neću jaje u glavu zato što kosa mi je lepa i čista, ja sad neću da mi se ulepi sve od špageta, od jajeta, od čega još? Ništa, ja ću onda da popijem jaje. Ništa, evo razbi tu, sipaš unutra i popiš. Ništa, ne znam šta ću, bolje onda da ne popijem, zato što ako budem popila, onda posle neću moći sigurno celo i onda opet ide u glavu, ne znam šta da radim. Evo ti. Bre! A boli! Evo možeš sad da popiješ. I to bi bilo to što se tiče ove runde i ostala je još jedna peta. Idemo u petu rundu. Rezultat je trenutno, i to ne, koliko je? 2-2? Da, 2-2. Tako. I vratila sam se, a mi smo u petoj i odlučujućoj rundi. Sada je 2-2, a vidjet ćemo kako će biti. Evo srce ti poklanjam. Hvala ti, ali nećemo više da dajemo Etonu nagradice jer nije realno. Vidjeli ste da on neće da uzme jer uvek sedi i čeka dok mu neko ne da. Tako da nije pošteno, pa ćemo igrati papir, kamen, makaze kao i uvek. Ajde, do 3 igramo. A evo stavio sam srce, može čitam hteti da... Neće hteti, ajde. Što do 3 bre? Ma samo jedan put, pobedio i izgubio, to je to kraj. Papir, kamen, u oči me maka. gledaj. Dobro. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Ja sam pobedila. Pa ti biraš. Ja biram da ti Šta? dobiješ kutiju. Neću. Pa neću. Šta ima u kutiji da ima? Da vidimo. Jao, šta će mi voda? Ne, pa ili da ti ispoljam ili da popiješ... Litar vode da popijem. Da. Jel imaš ti? Mislim to, koliko je to, pola ili litar? Litar. Litar, pa imam i ja. Ali meni ne treba, ja sam pobedila. Znači ti ili piješ vodu ili ceo litar na glavu. Da li možeš popiješ litar vode? Kako da dam glavu litar? Pa prosprem ti vodu. Šta? Nemoj to da radiš, jer sam vidjela da si kao rekao šta je ovo ovde. Hteo si da stisneš i kao... Ne može, evo probaj da stisneš, ajde. Ne, beži, to nije fair. Popi pola na glavu, ajde. Moram da se sklonim od A tebe, mogu, pošto se dobro. plašim da ja ne nastradam ovde. Ajde. Možeš sigurno, verujem ja u tebe. Ne mogu. Pa dobro, na glavu te ne ide. Dobro, daj onda. Ja ću ti ispolio, nikakav problem meni nije. Možeš, popiješ sigurno pola. Sigurno pola možeš i pola malo. Popi, možeš još. Dobro, ništa. Sada ti litar ide na glavu. Ja mogu da uzmem ono da obučem onaj... Šta da obučem? Ono ide i to ne. Ovo si Pa pojeo. Ito nam je malo izgrizu tu kapanicu. Pojeo. Dođi, Ito Ito mi ne. krade kinder jaja. Evo vidite, Ito se obradilo video kapanicu i... A ovo je imino. Odmah se oduševio, kreći u akciju. Da li je moguće? Kao štrump. Kao što... Ne, bože mi se... A nemo, ovako? Da, ovako ću, ajde, neću puno. A to nije fair. Pas. Hoćeš sve? Pa dobro, nije fair. Idemo... Kao kiša da pada. Aaaa! Beži, dosta više, ajde. Videla je fair i se raskačka. To nije fair, trebao si ceo litar. Znači ja dobijam...
ja dobijam poen i ja sam pobednik ovog challenge-a, jer je tata pobegao i uništio I to sam ne moj otišao stav. sa I to mnom, ne i pobegao to ne sa sa njim. mnom. Ali nema veze, ja sam pobednik, to bi bilo to što tiče ovog challenge-a. Ukoliko vam se svidao, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa. I ukoliko budete želeli part 2, obavezno pišite u komentarima također i vaše ideje koje sljedeće namirnice mogu biti u ovim kutijama iznenađenja. Zapratite me na Instagramu, TikToku i na Snapu gdje sam Brkić Nađa 111. Stigli smo do 15.000, tako da što pre me odmah zapratite ukoliko već niste. Volim vas puno i vidimo se! Ćao!